Milosrđe, rukovoditelj i učitelj života u Hristu. Činimo dobro svojim neprijateljima, makar nam oni nanosili mnoga zla. Pomažemo im svim dobrom koje imamo u sebi. Ne propuštajmo priliku da im činimo dobročinstvo. Jer ako krotko istrpevši zlo možemo da umirimo njihovu jarost, onda to u mnogo većoj meri možemo da učinimo ako im činimo dobra dela. Prvo je manje od ovog drugog, zato što nije isto biti spreman da od svoga neprijatelja pretrpiš zlo i da svome neprijatelju učiniš neko dobro. Od onog prvog ćemo preći na ovo drugo, jer je to prevashodno svojstvo učenika Hristovih. Judejci su razapeli Hrista koji je došao da im čini dobro i progonili njegove učenike, a on ih, posle svega toga, udostojava iste časti kao i svoje učenike, dajući svoja dobra jednako i jednima i drugima. Pozivam vas da podražavate Hristu. U ovom pogledu treba podražavati Hristu, jer to čini čoveka jednakim Bogu, jer je to delo nadčovečansko. Zavolimo milosrđe, jer je ono rukovoditelj i učitelj hrišćanske ljubavi prema mudrosti Božjoj. Onaj ko se naučio da bude milosrdan prema onome ko je u nevolji, naučit će se da bude i nezlopamtljiv. A onaj ko se nauči nezlopamtljivosti, bit će u stanju da čini dobro svojim neprijateljima. Naučimo se da sastradavamo bližnjima u njihovim nedaćama i tada ćemo se naučiti da podnosimo zlo koje nam nanesu.